sklanjaš ove sve odavde. Sve odavde sklanjaju ovdje ljudi, djecu. I tamo nema slučaj sluši dok ne završi utakmicu. Ok, ok. Znači stavi tamo dvojicu i ode tere tamo. Ne, da mogu te igrači izlaziti. Važi. Odavde. Svi tamo. Samo iza tamo. Ali ima neka, neke utakmice u vrhu. Ne može, gospođa, pa ja bih rado vas spustio na tribina, sam gleda model. Ja, nemoj se ljutite li na mene, delegat je tu. Ne, ali ovo je karikatura, ovoliko ljudi se skupi, bolje da su pustili. Bolje da su pustili na tribine nego ovako. Je. Ne, ne, ne mislim na vas, nego zbog saveza. Ovako se, kurac, oni bola sata. Ovako se skupi. Aco, stani ovde, teraj te ljude tamo. Ne smije niko da ti bude u ovom prostoru. Sad ću ja da sklonim, čim se završi. Ovo sve. Ide ubuči marker, ti iz oki, ubuči marker, ne može stvari. Ne može od... Odavde, sve od tebe, ali. Igrači prolazi, igrači. Bule, ide malo iz za ogra, ljudi odavde. Da igrači mogu da siđu dole, lepo, normalno. Da lega da ne bih stvari. A ono napred. Dole da iskloni. Tamo Ljub, tamo stavi Zdravka, Zdravka da ne može da uđu deca dok ne budu se svi izašli. Da ih teram tamo svi ili... Ne moraš nikog teraš, ove ode tu, samo ovaj prostor mogu futbolere prođu. Pusti ljudi na tribine nego ovako stoje ljudi napolje. Neće delegati pusti. Ne, ne mislim na vas, nego na delegata, mislim i na savez. Na savez. Pametnije da stoji 100 ljudi na tribinama nego 100 ljudi ovde, u malom prostoru. Suluda priča. Utakmica, prvenstvena utakmica, čeče, prvog tima, ne može stojati. Što se ljutiš? Bežanijom, kako je tako loša, da kažem? Ne, nisam se ja bakćao sa tim, tek sam na polu sezonu krenuo sa njima se bakćao. Moj sin je igrao za Bežaniju kao omladinac, 95. godište, ova desetka bela. Dok je bio još Žakula trener kod omladinaca i Mljuja i ta ekip. I kad je trebao da pređe u prvi tim, nisu ga u prvi tim uzeli, nego ga poslali u Jedinstvo iz Sorčina. I na kraju ovo ovde završio Šećeranac. Alo! Gle, ako je on zadovoljan... Ne, ali čudno je to bila politika Bežanije, znači oni su to, to je bilo, ne znam, i Tibor Radić, možda znate njega, to je ta generacija. Ne možeš da gledaš ti mladince i prvi tim, pa rače sve. Ne, ali hoću da kažem, nijedna, to je odlična generacija mladinaca bila, nijedan jedin igrač iz Temanjske pitu nikad nije zaigrao za prvi tim. Znači, neverovatno. Dovodili su strane igrače, a nisu svoju decu. Naš futbol je čudan, pa šta da radim. Gde si?
bre, dođi bre na kapiju, stani tamo na kapiju da deca ne uđe na teren bre. Ubiću te bude lišao na teren neko. Znači na kapiju belo stani, znači ne smije niko da mrdne. Znači ne može da uđe dok se završi utakmica, dok i da se pokupe zastavice i onda mogu deca dođu. Ma znam bre, uđi na kapiju bre, Zdravko, ne mogu zjebaš sada da se svađa s tobom bre. Na kapiju stani bre, ajde. Na belo, ajde. Zoki, idi tamo kod Zdravka, pomozi mu života tu. Ćao, Zdravko. Stani mu tamo na kapiju, da ne pušta nikog. Mora se pokupiti zastavice kad se završi utakmica. Da ne uđe teren, idi tamo. Sad sam upelo ono odande, sve.